Nakon izlivanja amonijaka u Pirotu, u bolnici u tom gradu na lečenju je zadržano petoro pacijenata, dok se u Univerzitetskom kliničkom centru u Nišu trenutno leči šestoro odraslih i troje dece. Svi su van životne opasnosti, kaže ministarka zdravlja, profesor dr. Danica Grujičić, koja ih je obišla. Što se tiče svih koji su hospitalizovani u Pirotu, oni su svi van životne opasnosti. Među njima je jedan strani državljanin, to je naš zet, gospodin iz Turske, koji je imao najveće oštećenje zapravo očiju, ali sve se to zbrinulo i danas sam kaže da bolje vidi. Još uvek ima iritaciju u grlu, što je posledica udisanja amonijaka. Ovde u Nišu šestoro pacijenata hospitalizovanih i troje dece. U Pirotu su takođe bila tri deteta, međutim oni su jutro spušteni kući zato što se radi o lakšim povredama. Ovde je najteže povređen praktično pacijent koji je M udahnuo amonijak, M nastradao u saobraćajnom udesu, ima serijsku frakturu rebara, međutim i on je trenutno van životne opasnosti. Ove dve žene koje imaju iritaciju rožnjača, koje imaju problem sa vidom, ostaće onoliko koliko je potrebno. Svi potrebni konsultanti obavili preglede, oral, očni, plućni doktori, ostale parametre pratimo. I kako reče ministarka, pratit ćemo ih onoliko koliko to bude potrebno. Moram da pohvalim zaista sve službe. Uvek može u takvim situacijama da se neko kritikuje, ali zaista su sjajno odreagovali svi. Pirotska hitna pomoć je imala 32 prevoza, 44 pacijenta su pregledana u Pirotu, ovde 14-oro. Danas vidim da su neki pušteni već kući i dobro je što niko nije životno ugrožen. Kakve će posljedice ovo ostaviti po životnu sredinu, to će se tek videti, dodaje ministarka. Koliko imam izveštaj danas, u svim vodovodima je uredna vrednost amonijaka, odnosno i svih ostalih toksičnih materija, znači na nivou normalnog. Što se tiče vazduha, Institut za rudarstvo, mislim da je već izašao sa nekakvom saopštenjem. Ja nemam to saopštenje u ovom trenutku. Oni će saopštiti verovatno da li postoji nekakvo vazdušno zagađenje sada ili ne. Kako je bilo sinoć, to verovatno nećemo moći da iskomentarišemo. Ministarka dodaje da pacijenti koji su udahnuli amonijak moraju biti pod medicinskom kontrolom i dodaje da se nada da neće imati nikakvih trajnih posledica.